Poštovana publiko i dragi gosti, imam ogromno zadovoljstvo da vas pozdravim u ime galerije, da pozdravim naše dragi goste iz Srpske akademije nauke i umetnosti i njegovog predsednika Vladimira Kostića koji će otvoriti zvanično ovu izložbu, ali pre toga da kažem da su retke prilike ovakve vrste, da zaista je ovo ogromna radost i zadovoljstvo našeg grada da nam gostuje izložba iz Srpske akademije nauka i umetnosti. Galerija je imala tu sreću da 1996. godine bude gost Galerije Srpske akademije nauka sa izložbom Irotski ćilim i to je bilo jedno ogromno iskustvo našeg grada i veliko zadovoljstvo. Sada, nakon niza godina, zahvaljujući lokalnoj samoupravi grada i pre svega gradonačelniku Bastiću, mi smo dobili ovu izložbu uz ogromnu radost i mislim da će Piroćanci imati zadovoljstvo da u narednih mesec dana uživaju u pravim umetničkim vrednostima. Fondovi su nešto što zaista treba negovati i treba čuvati. Mislim da i naš grad može da se s ponosom kaže da u svojim zbirkama i fondovima ima neke slike od ovih akademika, kao što je recimo Stojan Đelić, Miđa Popović, Dušan Džamonja, Peđa Milosavljević, dakle jedna velika plejada akademika koji su prisutni u likovnoj zbirci 1. maja. Svi znamo za 1. maj i to je za nas ogromna radost da sada, pored 1. maja, možemo i u našoj galeriji da pozdravimo ove akademike. Ali da ja ne bih dužila, ja ću dati reč predsedniku Vladimiru Kostiću koji će zvanično otvoriti izložbu.